Loša igra. Može osjeći da budeš to upališ. Ajde! Ne, ode u aut. Golov. Zucelš. Iznenadilo te, pa iznenadilo te lopta. Kako je neko smio da šutira? To što je da kažeš, kako smio da šutira? Da, kako je smio šutira da ga uplaši. Da. Pa mu isto da lopta. Pa, normalno. Sve će da ga služi Mariji da znači. Što? Što je kažeš Mariju? To je Marija kriva. A jel da? Za sve je Marija. Sinoć isto. Sinoć ne znam šta je isto. Ja kažem, nemoj da mi pričaš i kad je to posto Marija kriva. Otkud znaš kada? Bravo Stefane, bravo Stefane. Bravo Stefane. Da. Tačno je išao kako treba. Ne, išao je kako treba. Tačno kako treba išao. Da, sad je išao. Ajde, ne znam. E, moj sudija. Ajde, pusti u prednost. Da mu pustim var. Da mu var pustim. Toplo bre čovječe. A toplo ovaj beton čovječe, da dole beton... I ti bi se na suncu. Tako bi se. Mislim, osmice da je crkva. Ne može da hoditi. Vibre, ne puštajte ga tako, Bog te video. O, jaka. Nije, pre. Ajde, ja. O, ne, kako, nije video da je ovo. Dobre, super. Come on.
odmaram. Mnogo povučeno, pa zadnjeg veznog igra. Pa zadnjeg veznog on igra. Ne bi trebao, za on bi trebao napred da igra. Tu je, vote, uđi, majku. Sećaš, kom je ono dao? Bežani? Da, Bežani je dao. Mi smo kod njih dolazili kao 0-11. Da, kao 0-11. Mi je da. Srijanje.
ko nađe ovu zelenu loptu na zelenu travu. Evo će, evo će, evo će, evo će, evo ja ću. Neš. Ih! Zašao. Sreće. Te ga pustiš ovako da prođe. Te ga pustiš, što je ispao. Što je ispao. A Deki prvo ispao, a onda ovaj u prazno. Jače to bre, piljo, nemoj tako. Druga stativa, dvojica. Goma, mamo. Neca u prolazu. Uvre, gde ga pogodi je. Slobodna procena. Ih, brate mili. Ne! Ovo je bila sreća. Nemoj da te pretrčava, jel? Ne znam šta mu je. Nije on spor, jel? Pa nešto je pokazivo 2 minuta. Bravo.
to kako nije za njih, nego za koga da bude faul. Stavi Maja Geri leteći, sa nogama napred i tu nije faul. Filipe, to šutira na gol ili... To šutira na gol ili... Dva crvena je. Dva od jednom. Koja su ono tri baksuza je. Ne sluša. Uvijek imaš, svuda imaš tako neku ekipu koja... Da, da, provokator. Korna bre, on je diro bre. Ne vlada ove crne bre. Opet ćemo morati ovaj VAR tehnologije. Bravo Stefan. Sudija bre svira, jebote, bog te jebo više. Sudija! E ti uđemo u teren, je. Faul bio. Pa čist faul vredan. Ali to je ono što sam mu ja rekao. Ne možeš tu ušli da bataš. Ne počneš. Ovo to je slučaj. Sudija ti ne svira, dobiješ gol. Ti si ti. Nije stigao on to. Ovaj Alga bije jedan. A necu bio, da da necu. I onaj bek. Ajde, Viki. Jo! Pa šutni! Pa šta su se... Evo je! Jo! To je bo. Utko deki da izvodi korner. Da. Bolje, ili postane na povratku. Ma ne boli, uviš da trči normalno. Dobar centar. Samo pa
radi, mnogo duva. Ljudi me zapaju, nije spavao noć. Da. Vidiš pritisak i uzeš loptu. Bravo, deki. Tvoja, Božo. Nije ofsajd. Nije ofsajd. Jeste. Iako nije, jeste. Iako nije, jeste. Sudija svirao je. Mora da ispravi. Filipe. Nije namjerno da se matara rukama ko... Ko pravo to zove? Uspeva Max da se zagradi. Bravo, Kečo, bravo, Kečo! Daj, bre, sudija! Sudija, da, Kečo, aj, čuti, ti tamo, bre, jebote! Opet leva strana. Pogledaj samo što ovaj loše mu da. Dobre, brate, mili. Dobro. Bravo pa je. Uf. Idi. Pa ajde, Piljo, šta si usporio, jevo. Daj mu, ma! Još igra, još igra. Neka, dobro je. Slabo se izgleda. Bravo, Božo! Nije.
pilja bez... Laka ti ništa ne svira. Pilja mjesto da ubrza kad je ovoj situaciji on uspori. Neća mora malo to nazvat. Da pokriva. Nema snage, nema. Gleda. Se sviđa preko njega. Bravo, kao, bravo. Polako, polako, polako. Nemoj to, nemoj to. Bravo, Pajo. A poljubi ga u dupe, jevi ga, ne znam da žuti jebote. Ajde, to može on, on može da dozvoli. On može da dozvoli odmah prvi start. Putniće, on je dao šut. A pre toga, on ima nijedan sad. On je bio se... Ano, leva strana, toga. Ide. Petica ga stiže. A, ne, to je taj treći pas. To je vreme, drugo poluvreme da igra po desnosti. A Pilja da pređe lepo. Ili buja kuća. Ili buja na klupi? Ne znam, ono utakmicu u Zalozniku je bio. Ne vidim ja. Cvele je tamo i... Ništa živo. Cvele je, ne bi rekao da je bude. Tacni lopta. Šut, šut. Te prosvira nešto, jesi ti prso, brat. Jo! Hajde tu, tu, tu. Tikečo, tikečo. Bravo!
Bravo, Max. Za malo. Offside, sudija je. 5 metra u offside-u. Da, dobro, ovo je rizično. Da, rizično je. Ajde, pilje, vrate, mili, znači... I ja se to da bojim. Znači, iz neke frljoke, tako bezvezne... Ne, mi smo mnogo bolji. Ide se po igri u polju. Non stop ta leva strana duva po tome. Pa ni pola sata, znači kako ne hoće. Eto! Bravo, eto! Tank je to. Još 3 minuta. Ja! Kako lepo. Bravo, Pićo! Ajde, jedan uzme loptu, je trojicu prođe. Otišao si, dekar, otišao si. Teško. Ostaješ nazad, kod će drugi. Deki, brate, mili. Vraćaj se, Bože. Ništa, pogrešio. Bravo, bravo, bravo. Na kaura, sigurno. Da, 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 baš, baš pojačanje u odbrani. On drži, drži celu odbranu. To je na pamet, ali nema nikoga. Nema ko ni odbijenu da prihvati. Što ga pušta, te jebo. Vidi ga, proto, sam se šutio. Bravo. Bravo, Pićo. Bravo. Priđimo, Faj, priđimo. Pa priđimo. Neće, te okreni na peću. Cele igra, ne vraći. Kraj, brać, minut. Gledaj ovdje, gledaj ovdje.
uopšte ga ne čuva u prijemu, jebate, nego te kad ovaj primi loptu, on onda ide ka njemu. Sad će svira kraj. Sad pokazuje steklo. Minut. Pa dobro, sad je isteklo taman. Sad je isteklo 45. Šta je sad ovaj svirao? Vratio faul. Nad Maksom, da. Pa on čekao kao da će ovaj da primi loptu, pošto nije primio loptu.